Ćao ljudi, dobrodošli na Miss 7 kanal. Moje ime je Kristina. Moje ime je Juna i danas s vama obrađujemo temu o mirisima, odnosno parfemima i dajemo trikove kako da uvek mirišete prelepo. Pre nego što vam to sve otkrijemo, obavezno se subscribe-ite na Miss 7 kanal koji je na naš kanal Una i Kiki i sve nas zajedno zapratite na Instagramu gde smo upisane pod istim imenom. Da krenemo. Iako su parfemi nastali kao zamena za tuširanje, mi smatramo da to zaista ne treba da bude tako, jer jednostavno nije higijenski. Čak što više, mnogo bolje je naneti parfem posle tuširanja, jer su nam tada otvorene pore i ako tada parfem nanesemo na kožu, miris će mnogo bolje da upije te note i mnogo će duže da traje. Tako je, tako da to vam je prvi trik, a sada idemo na drugi trik o kojem sam već pričala. Kako parfem još da se duže zadrži na vašoj koži? Tako što uzmete jednu kremu za telo koja je neutralnog mirisa i namackate na malo na mesta gde ćete da stavite parfem i onda uzmete parfem, našpricate i vi mirišete savršeno. I što je najbitnije, mnogo dugo. Mnogo dugo, da, to je poenta kod ovog trika jeste da se parfem na taj način duže zadrži na vašoj koži. Ako vas zanimaju još neki beauty trikovi, možete da pogledate naš video također na Miss 7 kanalu, gde je bio i ovaj trik originalno. Svi trikovi u vezi lepote. Tako je. Sad idemo na treći. Svi znamo gde se nanosi parfem, na neka određena mesta. To su nas bukvalno naučili kad smo bili mali, ali bitno je da znate zašto. Najbolje je naneti parfem na puls, odnosno tamo, znači to je ovo ovde mesto i to je ovo ovde mesto. I ovo ovde bolje, inače to ćemo objasniti posle. Zato nisam ni rekla, ostavila sam ti da ti kažeš, ali za sada ćemo imati ta dva. Zašto? Kako pulsira, on ispušta mirisne note baš u onoj meri ukoliko treba da ih ispušta. Dakle, neće se ljudi gušiti kada vam priđu ili neće se desiti ona situacija da se jednostavno ne osjećate na parfem iako ste ga stavili. I da, samo bih dodala, kada već parfem nanesete, svi imamo običaj ovako da uzmemo da trljamo parfem, a to nikako ne treba da se radi. To je nešto što se koristilo kada su postala parfemska ulja. Međutim, današnji parfemi sadrže alkohol i vi kada našpricate parfem, dovoljno je ovo da uradite, jer kada radite ovo, ubijete sve molekule parfema. Jer alkohol razblažava zapravo taj jaki miris. Izvim, samo sam se odvezala na to ulje, što tada nije bio slučaj. Tako da ono što Kiki kaže, dovoljno je samo ovo. And ready to go. Malo prije Una rekla da parfem stavljamo ovdje ili ovdje, zato što tu pulsiramo, ali još bolje rješenje jeste da ga stavite ovdje ispod kose. Zato što kosa vam čuva svežinu parfema i čuva taj miris, dakle bude dugotrajniji, a vi kako zamahnete kosom, ljudi oko vas popadaju u nesvest, bukvalno. Šalu na stranu, ali da, to je jedno od najboljih mesta da stavite parfem. Da, samo želim da dodam, ja vrlo često stavljam parfem u kosu jer se tu nekako po mom mišljenju najduže zadržava, jer kosa je jednostavno takva da upija sve i svašta naokolo, recimo nađete se u zadimljenoj prostoriji ili ne znam, prođete pored nekog ko peče pljeskavice. Pa jeste, to se dešava. I samo još jedna stvar, to sam htjela da kažem, takođe on zato što sadrži alkohol, on isušuje dlaku. Tako da trudite se da ne stavljate sada baš puno, nego ono što je Kiki rekla, znači ovde negde ispod. Ili ako već stavljate na kosu, onda neka to bude ono oddaljeno. Da. Svi znamo da se parfem stavlja ovde. E sada, mnogo je bolja varijanta da ga vi stavite ovde. Zašto? Zato što stavite ga pre nego što izađete iz kuće i sigurno ćete nešto raditi, nasloniti ruku, recimo u prevozu, na sto, pipnut ćete sve i svašta, samim tim opraćete ruke sigurno jedno 7-8 puta i parfem će potpuno da nestane. Zato je mnogo bolje da ga nanesemo ovde, gde je isto mesto pulsa, ali će se tu on mnogo duže zadržati. Dakle, samo suprotno od lakta. Yes. Kao što je već rečeno, svi stavimo parfem pre nego što izađemo iz kuće, zato što su u pitanju velike bočice kada kupujemo i ne možemo to uvek da nosimo sa sobom. Ako smo dugo van kuće, parfem se potpuno izgubi i onda postoji to jedno rešenje da kupite male bočice u koje ćete da prespete parfem i dakle to su praktične bočice koje su minijaturne i staju svuda. Tako da, kada vaš parfem totalno ispari, vi se opet našpricate i obnovite
lep miris. I sad mi je sinula jedna ideja. Možete da pokušate da nabavite i testere od vašeg omiljenog parfema, koje su isto tako, jel te ti testeri mali, isto ih ponesete svuda sa sobom. Oni su još manji od tih malih bočica. Da. Mi smo često pričale o tome kada se koristi koji parfem. Ja ću da vam kažem, na primjer, za leto ili za preko dana bi najbolje bilo da koristite neke onako blaže parfeme, neke laganije, jer samo sigurno ste doživjeli tu situaciju, uđete u gradski prevoz i uđe neko pored vas i ono, uguši vas. Nemojte da budete ta osoba koja to radi drugim ljudima, jer kako je neprijatno nama, tako je neprijatno i drugima kada smo mi natrpani jakim parfemom. Dakle, za leto se koriste lagani parfemi, voćni parfemi, parfemi sa morskim notama, sa citrusima. Dakle, sve ono što je neke laganije strukture, ili eventualno možete ih zameniti možda nekom toaletnom vodom, što da ne. Dok zimi koristimo jače, gušće, začinske i one koje su otporne na niske temperature. To vam je to. To isto važi, ja bih rekla, i za noću kada izlazimo, da bi isto mogo da ide neki jači parfem, nezavisno toga koja je godišnja doba. Ljudi, to vam je bilo sve od trikova od nas. Ukoliko vi znate još neke, obavezno napišite dole u komentarima, a mi vas ljubimo i vidimo se već sledeće subote u 12 sati. Ćao! Dobro, dobro. Eto, ubacila sam te.